Za drugar Marko Đedović, tokom sinoćne emisije Narod pita, otkrio je sve o zdravstvenom stanju Miljane Kulić. Na pitanje voditelja Darka Danasijevića, učesnik popularnog TV formata, otkrio je da je Miljana van životne opasnosti, ali da je sve što se dogodilo negativno uticalo na stanje njene majke Marije Kulić. To je to. Ono što ja znam je da je Miljana stabilno, van životne opasnosti. U tim trenucima je i Marija bila pored mene, pa kada sam čitala za to krv, šokirala se. Nikada niko nije pomenuo. Stvar koju znam je da se najbolji mogući način brinu o njenom zdravlju. Čovek je boli bezuslovno i bez granica, počeo je Marko. Od kada je ona prebačena u Beograd, Marija je od danas boravila kod tebe. Kako izgledaju ti sati kada je boravila kod tebe? Pitao je Tanasijević. Kako mogu da izgledaju momenti kada se ona brine za ćerku? Sanjala je sve više i svašta. Kada vidim te neke takve situacije, došao sam mrtav umoran jer nije svejedno gledati majku dok joj je dete u bolnici. Čuje se sa doktorima iz Niša pa odavde. Ta žena niti spava, niti jede. Bilo je čudno sve to gledati. Marija se čula i sa načelnicima i lekarima. Ponekad joj kažem, bio sam u fazonu, dobro je pre Marija, preteruješ. Ali je to opet razumljivo. Htela je da bude svesna i pribrana u toku svega toga. Jovana Jeremić mi je upravo šalje poruku što smo je podržali prošli put i Bogu hvala da država funkcioniše, rekao je Đedović. Želim da joj se obratim i da joj kažem da nema potrebe da se zahvaljuješ jer smo tu da stanemo na put zločincima i ljudima koji su imali hrabrosti da zaprete jednoj novinarki samohranoj majki. Imaš špinku sebe i narodu, dodao je Marko Đedović.